Dobroveče, poštovani gledalci. Pratite najnovije izdanje emisije Bez pardona. Danas se u trenutku snimanja ove emisije navršava tačno mesec dana od kako sam vam se sa ovog mesta predstavio kao novi domaćin emisije i pokušao nešto ličnijim uvodom da pošaljem poruku o neophodnosti normalizacije javnog govora i jedne duboko polarizovane medijske scene i ponudio razgovor kao sredstvo za postizanje tog cilja. Ponovit ću, moramo više razgovarati, strpljivije slušati i pažljivije donositi zaključke. Reč je o procesu koji zahteva strpljenje, ali ja sam uveren da jedino tako možemo doprinuti izgradnji i pristojne medijske scene, lišene govora mržnje i utemeljene na poštovanju različitosti mišljenja i stavova. Uz pomoć vlasnika KTV televizije, Danijela Radića i pre svega tima ljudi iza kamere koji vama, našim gledalcima i slušalcima svakodnevno omogućavaju da uživate u najboljim izdanjima emisija naših informativnih emisija, uspio sam da za mesec dana realizujem 25 emisija. To je bezmalo isto toliko sati razgovora sa najrazličitijim gostima, gostima koji nisu, niti mogu, niti bi trebalo da budu po volji i meri svih gledalaca i slušalaca. Bogatstvo Zrenjske KTV televizije i njenog i nasljeđe njenog osnivača, pokojne Dane Radić, upravo se i krije za tog kolorita gostiju. Kolorita koji ne samo da podsjeća na boju logotipu KTV televizije, već i savršeno manifestuje njeno osnovno opredeljenje, a to je sadržaj bez cenzure. Dodao bih da sam kao samouki novinar i početnik u ovom poslu zahvalan na svim vašim komentarima mog rada i pozitivnim koji ste hvale, ali i negativnim koji bodu oči i bude sumnju. Međutim, najzahvalniji sam na onim dobronamernim koji odišu konstruktivnošću i sugestivnošću na jedan pristojan način. Svestan da sam vam oduzeo već dosta vremena i bez namere da dalje dužim, a uz obećanje da ovi moji lični uvodi neće postati praksa, prelazim na razgovor sa čovjekom koji, uveren sam, savršeno razume zbog čega je važno normalizovati javni govor i insistirati na poštovanju različitosti mišljenja i stavova. Moj večerašnji gost jeste sudija Apelacionog suda u Beogradu, istaknuti pravnik i pisac od formata, gospodin Miodrag Majić. Gospodine Majić, dobroveče i dobrodošli u naš beogradski studij. Dobroveče, hvala vam na pozivu. Kako ste, gospodine Majić? Zaista dobro, pomalo umoran od brojnih aktivnosti, noći sam doputovao iz Haga gde sam držao predavanja, umeđu vremenu idem sad odavde dalje na još jedno gostovanje, ali verujem da ovakvi nekakvi zaista prelomni trenuci u društvu zahtevaju i veću angažovanost, tako da sam dobrovoljno na to pristao. Hajde da se pozabavimo tim prelomnim trenucima i da počnemo od majskih tragedija, da sagledamo potencijalne uzroke i moguće refleksije tih nesretnih događaja. Gospodine Majiću, mogu li se prekinuti ili bar zaustaviti i na koji način posledice delovanja nesavesnih i nesvesnih činioca neke vlasti, koje determinišu ambijent i atmosferu jednog društva, ali i osnovne vrednosti istog, tako da deca ne budu zla, već samo da budu deca? Prvi korak uvek da nešto promenite, nešto što ne valja, kako u životu pojedinca, tako verujem i u životu zajednica, je da priznate sebi da ste pogrešili, da grešite, da ne idete u dobrom pravcu. Kao i naši prijatelji ili mi sami, kada predugo koračamo stramputicom u našim ličnim životima, obično imamo dva izbora i različite vrste ljudi biraju jedan od ta dva izbora. Jedan je da nastavimo sebe da uveravamo da je to dobro, da to što smo se odali alkoholu ili kocki nije ništa strašno i da nam prigovaraju zato što nas mrze, a drugi je da negde podvučemo crtu i da kažemo to nije baš dobar put. Nema napretka bez toga da priznate da grešite. Nema napretka i ne postoji nikakva šansa da promenite i da napredujete ako vi i drugi oko vas uveravaju da je to u redu. Tako je i sa zajednicama. Znate. Ako mi nastavljamo uporno sebe da uveravamo da bez obzira što naši rezultati govore drugačije, bez obzira što nam se stalno od strane nekakvih ocenjivača, ako hoćete, i iz Evrope koje smo mi krenuli, a i nekih drugih govori, da to nije dobar put kojim idemo, i bez obzira ako hoćete i na nekakve objektivne pokazatelje koje sami osjećamo, ako mi nastavimo sebe da uveravamo da smo mi u stvari zapravo lideri, i da svi koji to ne vide i ne prepoznaju su u dubokoj zabludi i da su oni, ako hoćete, i retki glasovi unutar zajednice koji se osmeljuju da to izgovore izdajnici, onda nema šanse za napredak. Onda ćete nastaviti tim putem da, što kaže, slavno propadate. Dakle, prvi korak je priznati da je nešto greška, a tek iza toga mogu doći koraci koji vas sa tog puta pogrešnog
vraćaju na pravi. Dakle, i to o čemu ćemo verovatno kasnije razgovarati, više taj krik koji je zapravo izašao iz grla 14 najpre tih inicijatora, a posle, kao što vidimo, sada došao i iz grla preko 140.000 ljudi, govori u prilog tome da postoji sve veći broj ljudi koji shvata da smo na ozbiljnoj stranputici i da se nešto mora učiniti. Verujem da je ovaj uvodni vaš komentar odličan za ono o čemu ćemo pričati, što ste i sami sada pomenuli, a to jeste taj proglas. Od koga je potekla ova inicijativa, zbog čega i radi čega? Mi smo rekli kada smo se okupili da je saopštimo prvi put 7. novembra, da smo inicijatori, nas 14 vrlo različiti ljudi, različitih pogleda na svet, različitih pogleda u svakodnevnom životu, ali da smo negde prepoznali jedne druge kao ljude koji su do sada umeli u sopstvenim nastupima, u javnom životu, da iskažu određenu dozu hrabrosti, koja je uvek potrebna kada se bavite nečim tako osetljivim kao što je ukazivanje društva na greške. Neki od nas smo se upoznali tek u radu na proglasu, mnogi smo se znali i od ranije i zaista je čitava stvar spontano krenula u razgovorima najpre nekolicine ljudi o tome da se nešto prosto mora uraditi. Da čekati više da se stvari same nekako srede, da se dogodi ne znamo šta, je jednostavno gubljenje vremena. I isto tako smo razgovarali o tome da je potrebno i nekakvim svojim ličnim primerom pokušati probuditi građane kod kojih smo, ne samo mi, siguran sam, videli jednu neverovatnu apatiju, jednu neverovatnu rezigniranost, nezadovoljstvo koje definitivno postoji, koje je izuzetno snažno, ali istovremeno i nevericu da se bilo šta može promeniti. I onda smo rekli, hajte da probamo da i svojim ličnim primjerom, ako hoćete i rizikom, jer smo bili savršeno svesni kakva će reakcija biti predstavnika i vlasti i gomile njihovih nekih, što javnih, što tajnih podržavaoca. Znali smo jednostavno kako će to izgledati, ali smo rekli mora se rizikovati nešto, jer kao što rekao smo, te pozicije koje mi imamo ne smeju biti samo privilegija, već moraju biti i obaveze. I meni je jako drago što su ljudi koji čine okosnicu proglasa, a sada i sve veći broj ljudi koji mu pristupaju, takođe očigledno osetili to. Da jednostavno nema mogućnosti promene bez da budete spremni da nešto i svoje lično založite. I to je, čini mi se, nešto što daje rezultate i zašto je proglas za tako kratko vreme došao do tako velikog broja ljudi, a ja sam uveren da će on sve veći zamah dobijati kako vreme bude prolazio. Kad smo kod toga, dozvolit ćete mi da vas citiram, malo duži citat, ne zamerite. Ne može se biti sudija i drugima suditi legitimno, ako na prvom mestu nisi sposoban da sudiš i sebi. Svojim postupcima i svojim sposobnošću da o potpunoj paralizaciji i paralizi institucionalnog sistema govoriš. U krajnjoj liniji, ne može se biti sudija u zemlji bez zakona i suda. Ne postoji autoritet u vakumu, ne postoji autoritet koji je uvek spreman da se skloni i da sa bezbedne distance sačeka da vidi da li će brod potonuti ili opstati, a onda nastaviti da bude akademik, profesor, sudija, lekar ili šta god drugo. Sudijama je poverena jedna grana vlasti i svako ko je ne brani, ko saučestvuje u njenoj razgradnji, je izdao svoju profesiju. Zato mislim da je sudijama ovde mesto. Ovo je vaš odgovor onom delu javnosti koji se pita šta će u svemu tome jedan sudija i među kojim vlada opšte mišljenje da sudija ne sme da se bavi politikom i da je svaka njegova reč mimo presude zapravo upravo to, političko delovanje i bavljanje politikom. Da li se danas mistifikuje ta priča o političkom delovanju, pre svega u vašoj branši? Svakako, mistifikuje se ne samo u mojoj branši, ali u mojoj branši posebno. Ali treba imati i treba biti savršeno svestan još jednog aspekta te mistifikacije. On je istovremeno i savršena alibi za nečinjenje. Znate, kada vi kažete da je svaka vrsta angažmana i izgovorene reči sudije mimo one date u presudi bavljenje politikom,
To je jako dobro objašnjenje zašto toliki broj sudija ćuti, zašto se sklanja i pristaje na to da saučestvuje u razgradnji društva, makar svojim nečinjenjem, ako ne i aktivnije. Tako da to je jedna inverzija koja je veoma opasna i koja nas dovodi do toga, kao što smo rekli, da najveći broj sudija ne izlazi iz svojih kabineta figurativno i čeka da vidi šta će se dogoditi na društvenoj i političkoj sceni i da se onda prilagodi, naravno, u narednom periodu koji dođe. Ja sam puno puta rekao i ponovit ću, ja ne verujem takvim sudijama. Ja ne bih voleo da mi sude takve sudije. U bilo kom kapacitetu. Ja razumem građane koji ne veruju takvim sudijama. Jer ako se ti plašiš u toj meri da si spreman da gledaš društvo u kom si sudija, jel te, u kojem smo svakodnevni svedoci onoga što mi eufemistički nazivamo aferama, gde se i pripadnici različitih delova državnog aparata međusobno optužuju za saradnju sa mafijaškim klanovima, gde svakodnevno gotovo imamo tvrdnje o tome da su neki delovi najviše države upetljane sa mafijom po različitim osnovama, i spreman si da to posmatraš kao nešto što se dešava ko zna gde u svetu, a ne u državi gde si sudija, spreman si da vidiš da o tome uopšte ne reaguje ni jedna institucija, da imaš tužilaštvo sa kojim ti svakodnevno radiš, jel te, koje ne pokreće nikakve postupke da ispita takve tvrdnje, onda ja sumnjam u tebe kao sudiju. Sumnjam u smislu da ćeš ti biti u mogućnosti da elementarno, pravično i moj postupak odlučiš. Jer onoga trenutka, dakle, ako se u mom postupku pojavi nekakav viši politički interes, kako ja mogu da verujem da ćeš se ti njemu da ćeš ga odagnati, da ćeš mu se suprotstaviti. Dakle, ja mogu da verujem u sudiju koji je spreman uvek, a najpre onda kada to može biti opasno po njega da kaže sopstveni sud i da iznese svoje mišljenje. Zato sam ja puno puta rekao da će i ova politička vlast, kao i mnoge pre nje, svećom tražiti sudije koje se nisu plašile dok je bila moć. Jednoga dana kada dođe u situaciju da se eventualno sudi njenim pripadnicima. Da li je jedan sudija prekršio etički kodeks ili ne, o tome odlučuje etički odbor ili disciplinska komisija Visokog saveta sudstva? Da li vi očekujete da će doći do reagovanja nekog od tih tela nakon ovog vašeg istupanja? Ne samo nakon ovog, nakon brojnih ranije, ja to apsolutno ne isključujem, ali kao što sam i rekao, uopšte od toga ne zazirem. Ja potpuno spreman čekam i takav scenario. I naravno da sam ga uzeo u obzir i pre nego što sam se u sve ovo upustio. Iz više razloga. Prvi i osnovni je zato što sam uveren da svojim postupcima ni na koji način ne bi dao povod za postupak te vrste, jer ja pazim šta radim i šta pričam, ne zbog eventualnih postupaka koje bi mogli da uslede, već zbog svog digniteta i uloge koju kao sudija imam u društvu. Ali to naravno ne znači da se to neće dogoditi. Mislim da je veoma ozbiljna priprema takvog scenarija u toku. Videli smo nedavno istupe i počasne predsednice društva sudija koje na određeni način najavljuje takav scenario, pa čak posle i čitavo društvo sudija dovodi u vezu sa njenim mislima. Tako da to nije uopšte isključeno. U izvesnoj meri bih čak i ma kako to može zvučati paradoksalno, priželjkivao takav postupak u kom bismo mi konačno nekakve stvari pokušali da definišemo u ovom društvu. Kada je istupanje sudije, da tako kažemo pod znacima navoda, poželjno kada je političko, a kada je ono razlog za razrešenje, jer sličnih istupanja je bilo i ranije, pogotovo u sklopu ustavne reforme
kada je i počasna predsjednica, između ostalo, zagovarala što masovniji izlazak na taj referendum, pa čak i one koji bi glasali protiv nazivala protivnicima evropskih integracija, dakle direktno sugerisala kako da se glasa u određenom par excellence političkom procesu, kao što su referendumska izjašnjavanja. No, ne isključujem, dakle, tu stvar. Tako, svakako je da je politička vlast upregla sve što može da bi se obračunala sa onima koji su inicirali proglas, a moguće i sa nekima od onih koji su mu se kasnije pridružili. Tako da to šta će se dalje dešavati, to je na njima. Ja sam u potpunosti spreman i smatram da i ako bi došlo do toga da se ja i dalje smatram u potpunosti neosnovano proizvede nekakvo moje razrešenje, siguran sam da bi to bila mnogo manja šteta od onoga da sve to što proglas nosi, informacija koju šalje građanima, nije poslata. Mislim da se ta informacija budi, da se građani bude i da je to što smo već sada uspeli daleko značajnije od bilo kakve pojedinačne karijere. Voleo bih da se još malo zadržimo na vašoj ulozi u proglasu. Moje sledeće pitanje jeste kako se nosite sa silovitim napadima na vaš lični i profesionalni integritet? Nisu oni manjkali ni ranije, da se razumemo. Međutim, rekao bih da je predsjednik države, nedavno gostujući u jutarnjem programu Pink televizije kod Jovane Jeremić, proširio taj sadržaj nekog osnovnog paketa diskvalifikacije vašeg lika i dela, koje podrazumevaju navode da ste oslobodili Gnjilansku grupu, optuženu naravno za ubistvo desetine Srba i nealbanaca na Kosovu, da ste postali najvažniji čovjek zapadnih zemalja u Srbiji, da nekoliko puta nedeljno odlazite u strane ambasade, a time što je dodao sledeću diskvalifikaciju, a to je da vi nikada niste poslali SMS za bolesnu decu. Kako protiv ovoga, gospodine Majiću? I ne zaboravite još nešto, u tom istom nastupu je izgovorio još nešto, zašto je malo reći samo da je neistinito, da sam navodno odluku doneo pod uticajem albanskog lobija i zapadnih ambasada. Znači, izgovorio je nekoliko vrlo proverljivih neistina. Čini mi se svestan još jedne tužne činjenice da na to niko neće reagovati. Da na to neće reagovati ni Visoki savet sudstva, ni počasna predsjednica i društvo sudija. Jednostavno da je taj prostor potpuno nebranjen i da kao predsjednik Republike može direktnim neistinama da kleveće sudiju kogod on bio ili bilo ko građanina kogod on bio, što je samo još jedna od potvrda da mi uopšte instituciju u ovom društvu nemamo. Sad, kako se boriti? Znate, ja sam pomalo navikao na sve to, predugo to traje i u izvesnoj meri sve to sad već fenomenološki posmatram. Meni je ovde druga jedna stvar, pogotovo nakon proglasa, postaje mesto mog sve zbiljnijeg razmišljenja. Kada vidim svakodnevno, a to je zaista nezamislivo i ja ne bih opterećivo građane, oni jedan deo toga vide, drugi deo se širi mrežama, porukama koje dobijam. To je jedna neverovatna, nezamisliva armija ljudi najšireg spektra koja je angažovana sada u napadu. Ne samo na mene, ali nekako se u poslednje vreme ističe, bilo je na gospodina Bjelogrlića, pa se to malo menja, pa onda idu na mene, pa na nekog trećeg. To je nezamislivo. Spektar tih ljudi koji kreću da diskvalifikuju čoveka koji je nešto rekao, stao iza nekakvog svog glasa, se kreće od botova bez imena i prezimena preko nekakvih ljudi iz pisateljskog sveta, do političara, do nezamisliva armija ljudi i kvalifikacija. I ne pričam ja to sad da bi se vajkao, nego meni nekakva druga misao, kad sve to posmatram, kao što sam rekao, sad već pomalo sa strane, kao da se ne radi o meni. Strahovita je energija koja se ulaže u ovom društvu da se
učutka bilo koji disonantni glas. To je nezamislivo. I ja kad pomislim na to, kakva je to mašinerija da se učutka bilo čiji glas, i onda pomislim, pa nije ni čudo što se ljudi tako plaše. Jer zamislite vi kada se ta mašinerija takva pokreće zarad nekoga koji ipak, ne mislim da je to ni malo ni mnogo, ali sudija u jednom društvu nije, on ne utiče ne znam kako na procese ovde. Kako to može izgledati kada je reč o nekim ljudima koji nemaju ni tu vrstu, da tako kažem, javne zaštite, javno izgovorene reči. To je zastrašujuća stvar. Znači, mi smo stvorili društvo u kom je apsolutno nedopustivo do nivoa linča, jer nada mnom i nad drugim ljudima koji se sprovodi organizovani linč zbog toga što govore nešto suprotno zvaničnom narativu. To je zastrašujuća stvar. Te reči, te pretnje, te uvrede, te kvalifikacije, verovatno većina ljudi ne može da podnese i ne želi da podnosi u svom životu. Zamislite kakvo smo mi društvo kada je to kod nas normalizovano, kada se niko više na to ozbiljno ne osvrće, kada ni jedno profesionalno udruženje više ne pada mu ni na pamet da se time bavi, i šta onda preostaje pojedincu? Nego da se prikloni armiji onih koji sprovode linč, da i sam ne bi bio izveden na trg i kamenovan. To je za mene zastrašujuća spoznaja iza svega ovo. To je za mene ono što mi govori koliko će ova borba biti teška, ali istovremeno i koliko je ona apsolutno nužna. Mi smo društvo na ivici. Ako sada ne uspemo to na neki način da zaustavimo, mislim da će biti gotovo nemoguće dalje, dok ne dođemo do društva koje će se fizički sukobljavati u odbrani golih vrednosti, u odbrani golog života. Gospodine Majiću, zastaćemo ovde radi kraće pauze. Poštovani gledalci, ostanite uz program KTV televizije, kraći blok reklama, pa smo ponovo u studiju emisije Bez pardona. Poštovani gledalci, ponovo smo u studiju emisije Bez pardona, moj gost večeras Miodrag Majić. Gospodine Majiću, u prvi blok emisije smo posvetili vašem liku i delu, odnosno vašem utici, vašem osvrtu na proglas. Međutim, sada bih želeo da se pozabavim nekim načelnim stvarima samog proglasa, odnosno onim što najviše zainteresovanu javnost i interesuje. Potpisnici proglasa pozivaju građane da izađu na izbore, ali svi politički stavovi tih potpisnika su nedvosmisleno protiv načina vođenja ove zemlje, samim tim i protiv ove vlasti. Kako onda objasni građanima da je bitno da glasaju, ali da je njihova stvar za koga će glasati? Više puta su nas to pitali. Ja na prvom mestu moram da kažem da je proglas nije slučajno obraćanje koje nije ni stranačko, niti zagovaračko vezano za određenu političku stranku. Mi ne pozivamo da se glasa za bilo koju političku opciju. Mi se između ostalog bunimo protiv društva u kom nas tretiraju kao ljude koje trpaju u autobuse i voze da glasaju, ili im traže da slikaju svoje lične karte ili ih pritiskaju time što će ostati bez posla ili dobiti napredovanje ako urade to i to. To je nešto što smatramo jednako strašnim u svemu onome što se događa, pa bismo bili poslednji koji bi sada to slično sugerisali ljudima. Na pojedincu je da odluči za koga će glasati. Mi se trudimo da mu predstavimo kao ljudi iz različitih branši šta sve ne valja u ovom trenutku, šta sve se dešava u ovom trenutku. Pojedinac ako smatra da je to dobro, on će izabrati opciju koja to obezbeđuje. U tom smislu nema neke dileme kod nas. I ne pozivamo mi samo na glasanje na izborima. Proglas je poziv generalno na dizanje glasa.
ljudi su potpuno ovde izopšteni iz bilo kakvih društvenih i političkih procesa. Oni se pozovu povremeno svakih nekoliko godina da fizički obave tu stvar, da ubace te papiriće u kutije, ne fizički, kažem, zato što većina njih je tretirana tako što da mora da daje tamo sigurne potpise, da zove neke druge i tako dalje. Znači, vrši se jedna tehnička manipulacija glasovima i da se umeđu vremenu budu potpuno nevidljivi i tihi. To uopšte nije demokratski proces. Dizanje glasa na koje mi pozivamo je u svakom smislu jedan izlazak iz tog mraka u koji smo zatvoreni. To je i kontrolisanje i borba da ti izbori budu što je moguće pošteniji. To je borba za to da se dokumentuju nepočinstva. To je borba za to zaštiti koleginicu koju maltretiraju na poslu i traže da će ostati bez dodatka dečijeg ako ne uradi to i to. To je u krajnjoj liniji izađi i kaži kakvu si zlodelo video na svom radnom mestu i tako dalje i tako dalje. To je jedno društvo koje umesto toga da legne i čeka da ga nešto pregazi ili spase, počinje da vraća instrumente u svoje ruke. I zato smo između ostalog i rekli, što nije nikakva floskula, već nešto što ovde se mora stalno ponavljati građanima. Oni toga ili nisu svesni, ili je sve učinjeno da ne budu svesni, da su građani jedini po ustavu nosioci suverenosti. To što smo mi i tu obmanuti, pa smo počeli da verujemo da smo mi tu zapravo da bi političke stranke i oni koji vrše vlast pravili jedni drugima poslove i organizovali tendere ili šta god, to je velika obmana. Ovo je država građana koji u njoj žive, a ti ljudi koji se povremeno pojavljuju kao političari, bez obzira koliko dugo i koliko kratko, su samo naši punomoćnici kojima mi po ustavu dajemo i oduzimamo punomoće kad oni poslove ne rade kako valja. Sad zamislite u redovnom poslu kada biste punomoćniku potpisali punomoći i on rekao pa mene više ti ne interesuješ, sad ja to radim za svoj račun, tvoje imanje je moje imanje, tvoj novac je moj novac i nemoj da me uopšte pitaš, možeš naredne 4 godine da se pojaviš ovde, za naredne 4 godine da se pojaviš ako ti dozvolim. To je mnogo bliže slici u kojoj mi živimo, a to je potpuno suprotno onome šta demokratija podrazumeva. Razumem da ti ljudi odgovaraju građanima i da ako ne rade dobro to što rade, ili ako su iskoračili van svog punomoćja koje im je dato, moraju biti pozvani na odgovornost. Oni su tu zbog nas, a ne obrnuto. Ovde je, nažalost, ta inverzija savršeno napravljena. Ja odlično razumem vaš odgovor i ovo pojašnjenje, međutim, mnogi, da ne kažem veći deo javnosti, zaista percipira potpisnike i ceo ovaj apel proglasa kao jednu produženu ruku Srbije protiv nasilja. Prevashodno zbog toga što je veliki broj tih potpisnika ranije davao podršku nekim oblicima udruživanja pojedinih stranaka, ali pre svega protestima Srbije protiv nasilja koji su prethodili prirodno ove liste. Tako da, samo sam želeo vas pitam da li vi to razumete. To je pogrešna percepcija, ja razumem i potpuno razumem i to, i nije mali broj ljudi se i meni obraćao sa pitanjem jel vi podržavate ovo, ja uporno tvrdim, i ne to samo ja kao ja, nego siguran sam i svako od inicijatora proglasa, da to nije slučaj. I rekli smo više puta, ideja proglasa i nije da on bude jednokratna stvar, kako se takođe netačno i pogrešno percipira, da kao sad samo izvede ljude u većem broju na glasanje i onda nema nas više nigde, kao obavili smo ili nismo obavili nekakav svoj zadatak ili postigli cilj. Ideja proglasa je da ti ljudi, izvinjam se, i ta energija nastave da postoji nakon izbora, kako god su oni završili. Ako i dođe do promene političke vlasti u ovom društvu, izričito smo rekli u više navrata, evo ja ću ponoviti opet, da bilo koja politička opcija koja bude ako bude nastavila da se ponaša u neskladu sa onim što proglas proklamuje, imaće u nama veoma oštre kritičare, nema nikakve dileme. Znate, u politici je jako prisutna ta sklonost ka pojednostavljivanju stvari, jer politička poruka mora da bude jednostavna, što jednostavnija i da se što lakše zapamti. I onda
kao, znate, u onim crno-belim hollywoodskim filmovima morate da imate ovakve ili onakve likove. Ako je karakter i malo trodimenzionalno, ono već postaje, kaže, problem za većinu grada. Tako se i ovde stavlja. Oni su za ovo, ovi su za ovo. Dakle, ne. Proglas uopšte nije u bilo koji način povezan sa bilo kojom, pa i opcijom koju ste rekli, niti zagovara bilo koju, pa i tu opciju. Za nas su političari na sceni jednako predmet posmatranja i toga šta će i kako raditi i šta i kako zagovaraju. Jer bilo ko se ne pridržava ili ko odstupa od temeljnih ideja demokratije, temeljnih ideja vladavine prava i prava građana, ponavljam, u nama će imati i dalje veoma ozbiljne kritičare. Hvala vam na ovom opsežnom odgovoru. Verujem da smo raščivili neke stvari, da će pažljivim gledaocima i slušaocima biti mnoge stvari dosta jasnije. Sada bih da se prebacimo na teren delovanja koje je vama mnogo bliži vašeg profesionalnog delovanja. Vi neretko govorite o paralizaciji institucionalnog sistema, konkretno o pravosuđu po najviše. Srbija, makar deklarativno, teži evropskim integracijama i kao najvažniji segment istih se uvek i najčešće zapravo ističe vladavina prava. Da li je vladavina prava u Srbiji unapređena zahvaljujući tim integracijama ili je unazađena uprkos sistemu? Ja sam nedavno na jednom skupu u Sarajevu gde su bili predstavnici različitih država iz regiona pravosudnih, a i predstavnici evropskih institucija, rekao upravo jednu svoju zabrinutost na tu temu, da smo mi već više decenija u procesu evropskih integracija i da ja imam ozbiljne dileme u pogledu toga da li smo mi danas gori ili smo bolji nego što smo krenuli da se integrišemo. Bez nekakve sad preduboke elaboracije i zbog vremena zašto smatram da je tako, plašim se da je ovaj naš put prilično neslavni za sada u Evropu. Između ostalog, mimo onoga što se da nama prigovoriti, a da se jako mnogo, ja sam puno puta o tome govorio da to sada ne ponavljam, rekao sam da nije jednostavno moguće isključiti i drugu stranu tog procesa, a to je strana evropska i jedan povremeno prilično neiskren odnos, čini mi se, prema onome šta se ovde dešavalo. Jasno je meni makar da su u značajnoj broju situacija politički i dnevno politički ciljevi predstavnika Evropske unije potpunosti uzimali primat na tim šta se recimo dešava kada je reč o vladavini prava i pravosuđu i da su ti izveštaji jako, jako blagim i netačnim, ako hoćete, tonovima opisivali situaciju ovde. A sve zarad postizanja nekih drugih ciljeva koji su očigledno u tom trenutku bili važni. I zbog toga sam mu više navrata prigovorio i rekao da ako postoji zaista razlog, a ja smatram da postoji našeg pridruživanja Evropskoj uniji, to je u prvoj meri i na prvom mestu pitanje vladavine prava. To je ono zbog čega je meni ambijent i krug Evropske unije poželjan. I to je ono zbog čega ja zagovaram na prvom mestu integrisanje u takav jedan ambijent. Ako se od toga odustane, ili ako se to razlabavi, ili ako to više nije nešto što je primarno, onda za mene to sve postaje upitno. I isto sam rekao da to što se u poslednjih par godina pogotovo pominje kao alternativa za ovaj prostor, a sve pod tom paskom i terminom stabilokratija, je nešto što nikako ne može biti u skladu s tim ciljem. Ja ne poznajem ni jednu stabilokratiju, ma šta to znači, u kojoj postoji vladavina prava. I bojim se da su naši ciljevi onda postali pomalo divergentni. Ako Evropa zagovara stabilokratiju na Zapadnom Balkanu, onda to mene upozorava da ona pomalo odustaje od ideje da se na Zapadnom Balkanu vladavina prava, podela vlasti i sve što uz to ide u nekakvom narednom periodu ostvaruje. Izbili ste mi jedno podpitanje, jer to pitanje stabilokratije jeste bilo sledeće na redu. Zato bih prešao na te primere, eklatantne primere, kojih je mnogo u proteklih 10 godina, sprege politike i pravosuđa u Srbiji. Koji se primer iz vaše perspektive iskristalisao kao najsrodniji toj kolaboraciji?
Primere, kao što ste rekli, mnogo. Meni se čini da smo mi već sad prevazišli, nažalost, stanje u kojem su pojedinačni primeri bitni. Mi smo došli u jedno stanje trajne, rekao bih, obolelosti pravosuđa vizavi politike. Sad više nije ni neophodno slati nekakve frekventne signale. Pravosuđe se već ponaša jako dugo kao bolesnik, talac političke vlasti, i ono prepoznaje unapred signale koje politika šalje. I to je najopasnije, kad vi više ni ne morate žrtvu da podsjećate šta ćete joj uraditi, kad ona sama, kao u Štokholmskom sindromu, se ponaša na način na koji vi od nje to očekujete. Tako da i pravosuđu će biti potrebno u narednom periodu jedno ozbiljno, temeljno pretemeljenje, znači potpuno drugačije postavljanje, koje neće biti moguće, sviđalo se to bilo kome ili ne, bez zahtevanja i odgovornosti, bilo profesionalne, bilo gde, ako bude potrebno i krivične, onih koje su do ovakvog stanja u pravosuđu doveli. Bilo svojim nečinjenjem, neobavljanjem svojih poslova, bilo time u blažim, jel tako, nekakvim situacijama, što se jednostavno nisu ponašali kao sudije i tužioci kada je to trebalo. Znači, mi ćemo morati u jednom trenutku, da li on došao ranije ili kasnije, se suočimo sa tim da je neki ljudi jednostavno su sramotili pravosuđe, jednostavno su svojim postupcima predavali tu granu vlasti drugim granama vlasti. Znači, a to je izdaja profesije. I bez toga mi nećemo moći da idemo dalje. Mi ćemo morati temeljno da preispitamo kakvu mi uopšte državu želimo i kakvo pravosuđe u njoj. Ovo definitivno nije put. Odnosno, ovo je put u kome nama pravosuđe, kao što sam više puta rekao, i ne treba. Ovo je povratak na jedinstvo vlasti koje smo imali od 45. godine pa nadalje. Samo u jednom malo umivenijem obliku. Vi zapravo, ja verujem da sutra ukinete pravosuđe, da to niko ne bi jednu godinu dana ni primetio. To bi se nekakva saopštenja davala iz kabineta predsjednika ili premijerke koje je tamo kriv. Možda bi nekakvi visoki politički zvaničnici objašnjavali ko je uhapšen i ko je kriv, a da pravosuđa nema, verovatno nikom ne bi ni zasmetalo, a to je zastrašujuća stvar. Javnost u Srbiji pravosuđe danas percipira jednom rečju korumpiranjem. I prosto građani nisu toliko neuki da ne vide stepen kriminalizovanosti pravosuđa. Da li se slažete da je javnost u društvima nepostojećih institucija veoma značajna i da kao takva neretko prisvaja funkcije i preuzima odgovornost koju ne bi imalo nekim drugim uređenijim društvima? I da li smatrate da je neretko javnost i vama bila jedina zaštita, jedini kišobran od svih napada? Apsolutno. Apsolutno. Samo to je nešto, kao što verovatno i vi sami zaključujete, to je nešto čemu se ipak nije radovati. Znate, javnost je svakako danas jedna od najvećih zaštita u Srbiji, ali ponavljam, to nije način na koji uređena društva trebalo da postoje i trebalo da reaguju. Međutim, građani su savršeno svesni te paralize institucija, i oni se u očaju, u nemoći, svesni da ih niko neće zaštiti, obraćaju javnosti. Jer je to jedini forum još uvek postojeći gde mogu da objasne svoj slučaj. Znate, to je kao u nekakva daleka vremena, kad niste imali sudove, vi ste izlazili na trgove i saopštavali ljudima šta se dešava i tu su i raspravljani slučajevi. Mi se vraćamo i u tom pogledu daleko unazad. Što je takođe jedna pojava. Pa evo i ovo što ste pomenuli, i ovaj slučaj poslednjeg ataka predsednika Republike, dakle, čistim neistinama, proverim neistinama, vi nemate to gde to da dokazujete. Znate, vi nemate gde da se time pozabavite. Ne postoji, nekoliko institucija je moralo odmah da reaguje, međutim, to se ne dešava. Znači, šta vi možete da uradite? Ili da kažete, dižem ruke, kao što većina, nažalost, građana kaže, ili da izađete u javnosti da kažete to je apsolutno netačno.
jedna od neistina, naravno, koje plasiraju. Međutim, toliko je to zatrpavanje neistinama da bi čovek morao čitav svoj život da posveti objašnjavanju toga da nemam zgradu u Beogradu, da ne nosim sat od 90.000 evra ili ne znam šta i tako dalje. Tako da, to su dnevne izmišljotine koje idu, ali ono što je ovde zanimljivo, one ne dolaze samo od, znači, neimenovanih botova. Oni idu do vrha države, do predsednika Republike. Jasno. A da li se onda može zaključiti na sve ovo, izvesti zaključak iz svega ovog što ste rekli, da su danas mediji preuzeli ulogu sudija i tužilaca? U izvesnom smislu da, što ponavljam, nikako nije dobro, jer to nije prosto forum namenjen za raspravljanje takvih stvari. S tim što, e sad, ako nemate one koji ispituju takve stvari, ja sam puno puta rekao da nama danas, recimo, istraživački novinari, primjer radi ozbiljne istraživačke kuće, vrše jednu vrstu zamene, substitucije tužilaštva. Oni prikupljaju dokaze o nekim stvarima o kojima je tužilaštvo moralo da... Pa evo, poslednji sad slučaj, evo, videli smo juče ili danas je objavljena ova sumnja o malverzacijama u finansiranju nekakvih nepostojećih udruženja, ogromnim novcima iz budžeta. To je ponovo krenulo sve iz istraživačkih medija i nevladinog sektora, koji su pokušavali da privole, jel te, državne organe da nešto urade tim povodom. Evo, koliko vidim, tek sada, kada je čitava stvar eksplodirala, nešto se možda će se preduzeti, vidjet ćemo da li da ili ne. Mi imamo istraživačke novinare na mestu gde bi trebalo da bude tužilaštvo i većina tih postupaka, naravno, ne može da nađe svoj put do suda, nego ostaje tako u medijima i mi više onda ne znamo šta da radimo s tim informacijama. Pokušajte samo se setite šta je sve od toliko ozbiljnih tvrdnje o uvezanosti države sa kriminalom bilo iznešeno. Primiče se kraj emisije i završna tema koju sam tom kraju i posvetio. Dakle, najavio sam vas kao sudiju apelacijonog suda, istaknutog pravnika, ali i pisca od formata. Sve vaše knjige, počevši od Dece zla, Ostrava pelikana, Rudnika, ali i zbirke U ime naroda, su zaista odlične. Međutim, ovde bih se na ovom mestu i sada posvetio Deci zla, obzirom na to da je od 2. novembra na platformi HBO Max dostupna serija Deca zla, dakle, nastala po motivima vašeg istoimenog romana. To je prva, inače, treba da naglasimo, srpska serija koja se našla na ovoj streaming platformi. Ja sam knjigu pročitao, inače, tokom prvomajskih praznika, još sada već davne 2019. godine, u Mandićima na Tari, i sećam se da me ta knjiga obuzela kao jeza koja je izazvana što napetošću te fabule, što hladnoćem tih planinskih večeri i onim siluetama, sećam se reljefa koji su podsjećali na Bosnu i mesto zločina koji je jedan od lajtmotiva romana. Upravo vam potenciranje tih zločina na društvenim mrežama, ali i u režimskim medijima, najviše spočitavaju pod velom kritika. Kako odgovarate na iste i koliko ste uopšte zadovoljni serijom? Zadovoljan sam serijom, prvo ću to reći, iako nisam neko koga je lako baš osvojiti u bilo čemu, pa i u tom segmentu, i obično je pisac taj koji nalazi najviše mana kada njegovo delo bude ekranizovano. Međutim, mislim da je zaista verno i dinamično prenela ono što je roman, a vidim i zaista me to raduje da je većina gledalaca tako i doživela. Zaista je za jako kratko vreme serija postala pravi hit, i to ne samo kod nas, nego u čitavom regionu. U Holandiji, iz koje dolazim, sad sam od nekih stranaca čuo da su načuli, da se mislim, stvar je stvarno otišla jako daleko sa tom serijom, i to me naravno rade. Sve što se tiče ovih tvrdnji koji nisu prvi put i samo su jedna te ista, da tako kažemo, verzija sličnog narativa o tome zašto si i koja je žrtva i koje nacionalnosti i zašto nisi stavio našeg, a ne njihovog i tako da. Ja prema tome zaista nikad nemam nekako ozbiljni ni otklon ni uplitanje u takve priče, najpre zato što smatram da, i to sam više puta rekao, govoriti i stalno o zločinu, pa makar on bio i u fikciji, a i u realnom životu, nekakve zastave,
je samo plod duboko poremećene percepcije. Ta duboko poremećena percepcija je ne samo ovde prisutna. Znate, rat nas i ratna zbivanja veoma često tera i to je verovatno pojava koja nas najdublje tera u te rovove gde svi ono što u redovnom životu nikada ne bismo podržali, počinjemo da podržavamo jer ne znam, ovo su kao učinili naši, a ovo su učinili njihovi i tako dalje i tako dalje. Ja studentima kada imam priliku da pričam o sličnim stvarima, često kažem da je to čudno i da osmotre kako ljudi reaguju, da li bi tog istog silovatelja primili u stan, da li bi mu iznajmili stan kod sebe ili pustili neko od njegove dece da izađe na matursko veče i tako dalje. Naravno da ne bi. Ali nekako, kada se ta stvar pojavi u okviru rata, svi smo skloni da navučemo tada nekakve boje i da kroz tu prizmu posmatramo. Meni to nikada nije bilo pitanje, kao što mi nikada nije ni bilo pitanje pišući ovu priču. Ona je imala za svoj predložak jedan stvarni događaj u kom sam sudio, ali je čitava priča dobila naravno i jednu formu fikcije i nije nekakvo dokumentarno štivo, iako su, kažem, oba momenta, i sam zločin i činjenica dovođenja silovanih žena za vreme rata ovde, na te abortuse, apsolutno nisu izmišljeni. Iako bi mnogi voleli da i danas predstavljaju da jesu, postoje novinska istraživanja, ozbiljni natpisi o tome da se to zaista dešavalo, ali naravno da nije karakteristično samo za ovu sredinu, već se takve stvari dešavale na mnogim meridijanima u svetu. Nažalost, i ta priča o deci rođenoj iz silovanja u ratu je priča koja je na mnogim, mnogim mestima bila prisutna i ja sam smatrao da je trebalo ispričati. Iako mi je drago da je ipak velika, velika većina ljudi tu priču prihvatila i što je najvažnije na kraju, da je velika većina ljudi zapravo shvatila da tema dece zla, priča o deci zla, uopšte čak i nije zločin koliko je tema u stvari oprost, kao jedini način da se krugovi zla zaustave. A time ćemo završiti emisiju, samo ću pre toga želiti da se i sam lično osvrnem na knjigu i na seriju, obzirom na to da zaista jeste se povela polemika o njoj i da je animirala pažnju, veliku pažnju javnosti. Pričajući sa mnogim prijateljima, stičem isti utisak kao i vi da su oduševljeni, međutim, ajde, ja ću pokušati da opravdam naslov emisije i da iznesem jednu kritiku. Naravno, ona će možda biti protumačena kao kliše, onaj kliše da je roman uvek bolji od knjige, serije i adaptacije, ali zaista moje zamjerke idu prevashodno na račun castinga. Međutim, da ne bih sada sebe uvodio u rizik da se ne odazovete mom pozivu narednog puta i neću produbljivati svoju argumentaciju, istaći ću samo još najbolji segment tog isto castinga koji kritikujem, a zaista mislim da to jeste Jovana Stojiljković u ulozi Bojane Novaković, koja mene malo podsjeća i na Lisbeth Salander iz dela Devojke sa tetovažom zmaja Štiga Lešona, ako se ne varam. Bukvalno sam i ja tako zamišljao čitajući knjigu pre čak 4,5 godine. Zaista impresivno. Gospodine Majiću, hvala vam na izvanom vremenu. Hvala vama. Poštovani gledalci, bio je to sudija apelacijenog suda, istaknuti pravnik, gospodin Miodrag Majić. Hvala vam na gledanju i ostanite uz program KTV televizije. Takođe, pozivam vas da zapratite našu zvaničnu YouTube stranicu bez cenzure. Prijatno večer.